su mi se smučili muškarci koji su toliko mizogini da ženu zamišljaju samo kao neku fit mini barbiku koja je uvek našminkana, sređena u tangama, naravno, pošto ovo šatorsko krilo. Fuj mi je što pojma nemaju o ženskom reproduktivnom sistemu, iako stalno pokušavaju tamo da se uguraju. Fuj mi je što pojma nemaju da zapravo ovo treba da skupi krv, jel? Koje ima i ne, mi nismo roboti i da, ovo se dešava svaki mesec. I fuj mi je što toliko nemate pojma o ženskom telu da kada pričam o, na primjer, menstrualnim diskovima, o čašicama, komentari su fuj, vi ste razvaljene, kako ovo može da uđe kad je toliko veliko. Ako smatrate da je ovo veliko, vi imate problem, ne mi. Fuj mi je što su toliko mizogini, što ih je patrijarhat toliko naučio da imaju pravo da bacaju ove komentare, da zahtevaju ovakve stvari i naravno da su oni doživotno bogom dani, a jel te ovo nešto je babski, to je automatski loše. Zašto? Zato što starija žena ne može biti hot. Naravno da može. Ako tebi ne može, ako ti samo želiš klinke, opet to je tvoj problem. Fuj mi je što ovakvim komentarima seksualizujete žene od te tačke da sve što mi radimo apsolutno mora biti seksualizovano i vi niste uopšte ni svesni toga. I na kraju krajeva jezivo mi je koliko pokušavaju da posrame žene za prirodne funkcije tela i ti isti likovi kada devojka zapravo radi to sve što oni hoće, kada se, ne znam, budi u 5 ujutro pred njih da se našminka, nikada im ne spominje naravno da ima menstruaciju niti išta, to je sve tajno, nikako ne sme da zna. Znači, maksimalno je lutka, a ne živo biće. Vi onda kažete, sve žene su fake, dajte malo prirodnosti, što su sve našminkane ovakve i onakve, ma daj uštogljene stu, opustite se malo. Slušajte sad. Saberite se, edukujte se, naučite kako funkcioniše reproduktivni sistem, koliko tu krvi zapravo izađe, pošto, mislim, tange to pokupiti neće, kako žensko telo funkcioniše i naravno naučite već jednom da su žene ljudska bića, a ne barbike koje su tu za vaše poglede i za vašu želju i samo vama da budu ceo dan hot u tangama i slično.